Bijeli rozi, lijepo našoj gadi, lijepo snimite ovo kamermani i jedan i drugi bik. Zauzeli su stav, gard. Koliko je da su pet ima? Ne znam, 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 ovo je na tikač. E, sad ćemo vidjeti. Jedno borbeno sudara, jedno udara, između Rusije i Gane, pozdravi malo publiko! I ovdje prašilo se dišanje! Ovo je bilo, dobro. Dobro, zaključat će ga i... Možemo nagraditi ovu borbu na način opusne koliko zaslužuju mi krvodači! Pokušaj, Rusija!